Poštovani dragi gledaoci YouTube kanala Srbin Info, dobroveče. Naša nova emisija 25 minuta. U ovo letnje vreme još uvek smo dovoljno udaljeni od, neko će reći, vruće političke i društvene jeseni, kako nama, nažalost, ovde na Balkanu već nekoliko decenija redovno dolazi. A sa druge strane, dovoljno vremena da, ako je moguće, hladne glave obratimo pažnju na ono što nas očekuje. Gotovo svi mi na ovim našim medijima, a ne verujem da tajkuni i strani faktor režim, sem po zadatku, i gledaju, imamo egzistencijalne probleme, lične probleme, interesovanja, tako da nekako nam interesovanje za politiku i društvenu sferu više dođe kao neki vid dodatnog interesovanja ili nagoveštaj nekih socioloških, politikoloških događanja koji bi nas mogao da pogodi. Ali što nas sve manje više spaja jeste da smo rodoljubi, da nam nije sve jedno što nam se dešava sa otadžbinom. Dakle, retko ko od nas će ovde nešto profitirati, kako stoje stvari već decenijama, par zadnjih decenija, ako ne i duže, retko će nas šta obradovati. Evo danas, 4. avgusta, na današnji dan, kad snimamo ovu emisiju uveče, napadnut je Knin 95. godine. I utiska sam nekako od tog dana kao da imaju prevagu loše vesti u društvenoj i političkoj sferi. Koliko se sećam, do tog trenutka smo mi verovali da odolevamo, da imamo veliki cilj, i da, bez obzira na nedaće, smo na domak makar dela ostvarenja tih ciljeva. Otkako je pala Krajina, a sećam se nekoliko nedelja pre toga, krajem jula, stvari nije nekoliko nedelja, možda desetak dana pre toga, u julu, na Evropskom prvenstvu u košarci u Atini, pošto smo pobedili sve redom i Hrvati pobegli prilikom dodare medalja da prisustuju da smo prvaci Evrope. Bila je velika euforija, sjeća se Tomaševića kada je pevao večeras je naše veče, večeras se vino pije, Tuđman se i tako dalje. Dakle, bilo je, mi smo zaista je bilo jedno uverenje da Srbi, uprkos svemu, uprkos pritiscima, sankcijama, bombardovanja naše braće u Republici Srpskoj, istrajavamo i da protivnik se nije ozbiljno pomerio i ugrozio naše pozicije ni u Republici Srpskoj Krajini, Republici Srpskoj, da je Republika, Savezna Republika Jugoslavija čvrsta, tada nije niko ni vidjao veći problem Kosova i Metohije. Međutim, nekako od tog 4. avgusta, ajde da bude kuriozitet za mene lično, to je rođendan moje mile ćerke, ali i to je dokaz da, bez obzira na datume, uvek može da nam se dese i lepe stvari. I tema tome je da stremimo. Međutim, nekako od tog pada Knina uvukala se jedan osjećaj i sada, kada se vide neke analize, evo vidim jedan general u Balkan Infu govori da je predata Krajina. Kad sam pisao taj svoj doktorat Francuska politika u jugoslovenskoj krizi, koji nije objavljen kao knjiga, 1990-2001, zaista se sticao utisak da je međunarodni faktor u svojoj prepisci godinu i nešto pre toga već prihvatio da je konačno rešenje, dakle, za Bosnu i Hercegovinu, Republika Srpska, dakle 49%, a za Republiku Hrvatsku široka autonomija Krajine, vrlo široka autonomija, i to je pisao u svoj prepisci između međunarodnih diplomata. Ali da se ne vraćamo na to, bit će uvek vremena da se to analizira, i zaista je bio veliki šok ko je i gde ugovorio taj pad Krajine, da li je ugovoreno, zašto ako su oni prodrli u međunarodnu UNPA zonu, naše trupe nisu ušle u Vukovar i Baranju i rekao je kada se Hrvati povuku da ćemo se i mi povući, da mi čuvamo preostalo stanovništvo od genocida, nego je došao Jacques Klein i izvršio primopredaju. Hajmo da izvučemo neka naravoučenija. Iz ovoga možemo videti da
je tada bio takav odnos snaga. U Rusiji je bio Kozirjev, nesrećni i ne mnogo bolji Jeljcin, da jednostavno dango-američki faktor nema osjećaj za pravdu. Jer jako su oni iskazali spremnost više puta i podržali javno sigurnu autonomiju i čak jednu vrstu države u državi za Srbe u Krajini, samo da oni prihvate prećutno da su deo Hrvatske, da su oni shvatili da je svršeni čin kad su izvršili agresiju na, pod Ujedinjenim nacijama zaštićene zone. Kad je već to nasilje urađeno, ne samo da nisu podržali, da istočna Slavonija i Baranja, koji se oslanjaju geografski, deo su naše srpsko vojvodstva, dakle Vojvodine, srpsko vojvodstvo pod Austrijom, Habsburškom monarhijom i u stvari naša Vojvodina. Tako se zvalo, ona nije Vojvodina jer je Vojvodina, nego je srpsko vojvodstvo. Dakle, bila je autonomija Srba u okviru tuđe monarhije. Dakle, ništa nisu uradili da barem istočna Slavonija i Baranja dobiju autonomiju u okviru Hrvatske. Zatim, kada je u pitanju Kosova i Metohija, oni su insistirali da Badinterova komisija koja je 1992. zasedala u ime međunarodne zajednice, pre svega zapadne, donela zaključak da su republičke granice čvrste i da se ne smeju menjati, sem u slučaju referenduma, kao što je to uradila Crna Gora, izrazila želju da živi sa ostalom srpskom braćom 1992. u državi Srbiji i Crnoj Gori, ali su granice ostale. Postavlja se pitanje šta je sa Kosovom i Metohijom, jer je to sastavni deo Srbije i iza toga su tako insistirali Amerikanci. Pre toga, da su republičke granice nepovredive. Dakle, prosto, to su neka mapa puta koja nam govori da Amerikanci i američka politika i britanska ne prati neku i ove doslednost, već da se drže nečega što je zapravo loše za nas. Da ne govorimo da je Dejtonski sporazum garant mira u Bosni i Hercegovini, a Ohridski u Makedoniji, a da se u praksi razabavljuje Dejtonski sporazum u pravcu centralizacije Bosne i Hercegovine, a Ohridski u pravcu decentralizacije. Dakle, Bosna i Hercegovina se centralizuje, otkidaju se ingerencije Republike Srpske u interesu i zalaganjem američke i britanske politike, a u Makedoniji se ona decentralizuje kontra interesa centralnih vlasti. Sam Ohridski sporazum je podrazumevao da vladu mora da formira najjača posle izbora makedonska stranka sa albanskom strankom, a mi vidimo u slučaju Zajeva da VMRO to nije uradio i da su upravo Amerikanci i Englezi i Evropska unija izvršili pritisak i na predsjednika Makedonije da on taj nonses i rušenje Ohridskog sporazuma prihvati. Da ne idemo sa Kosovom i Metohijom koji se otimo od Srbije, ali se želi oteti u celini. Dakle, čak ni taj severni deo koji je etnički srpski da ostane naš kao neki deo Srbije koji se ne otkida. Da ne idemo o referendumu u Crnoj Gori 2006. godine, koji je nepotrebno održan, iako je deceniju malo više pre toga 86% građana Crne Gore se izjasnilo za zajedničku državu, da ne idemo u 1000 godina svesrpske istorije Crne Gore koja je u tom pravcu. Da ne idemo da Đukanović nije ispoštovao obavezu da izađe na savezne izbore, a da niko nije intervenisao od Anglo-Amerikanaca. Dakle, oni uvek intervenišu protiv nas i ako sve to imamo u vidu, onda i ne treba čuditi što je možda Trump jedan diskontinuitet na prvi pogled u američkoj politici, ali da taj diskontinuiteta u američkoj politici prema nama nema. I da se ja plašim kada sam pročitao u Kuriru koji je sve samo se ne može reći da nije naklonjen Americi, što je žalosno. Jer Amerika je suviše moćna i suviše nenaklonjena Srbima da bi im Kurir bio njihov Kurir, dakle njihove novine. Ali bilo kako bilo, taj Kurir kaže da se možemo radovati u jednom tekstu u prelistavanju štampe, što sam primetio sad kad sam bio sa Zatanovićem, to je Kurir od četvrtka.
jer će se kao povećati interes američke politike za Kosovo, odnosno za Srbiju. Pa mi možemo da strahujemo od toga sa vašim iskustvom. Ali ajmo da vidimo šta mi možemo kao obični građani da uradimo. Možemo da uradimo, barem da znamo u kom pravcu je Severnjača. Jel, kad se nađemo noću negde pa ne znamo kuda idemo, znamo gde je Severnjača, pa nam i to pomaže da možemo da rekonstruišemo neke stvari. Kad posmatramo utakmicu, onda znamo gde je južna, gde je zapadna tribina, gde je go protivnika i to je dovoljno da bismo pratili barem neku utakmicu. Jednostavno, takva je situacija, ovi protesti opozicije su naravno leti ušli u jednu fazu koja će se sigurno, nije pogodna za njih, ali oni će se rasplamsati od jeseni. Ali suština je da će, dakle, Vučić pokušati da raspiše izbore nedemokratske i sa potpunom kontrolom medija, jer jedino tako može i da dobije izbore, da ih potkrada i da su na ivici regularnosti, što znači da će CESID, koji je opet američka pudlica i nikad nije odgovarao za sve propuste, a ima i mnogo, u krivotvorenju izveštaja sa izborima, setimo se samo tog referenduma, vrlo bitnog u Crnoj Gori, koji je bio jedna vrsta kosovskog boja za sve nas, jer da nije tog referenduma takvog, ne bi bilo ni ovaj zakona o verskim zajednicama, uvlačenja Crne Gore u NATO i tako dalje. Možda ne bi bilo ni proglašenja nezavisnosti Kosova od strane zapadnih sila, jer bi to bio deo SRJ. Dakle, oni nas razmontiraju potez na potez. A opet ne bi Crna Gora ušla u NATO kao pod krilo ovog razgranjavanja tih izdaja i prevara, da Vučić nije izmislio da je kao bio državni udar protiv Đukanovića u Crnoj Gori, za to nema nikakvih dokaza. I zato sad imamo suđenje opoziciji, Crnu Goru u NATO-u i sve ostale stvari. Ali šta možemo da pokušamo da utičemo, makar sa ovih nekih naših pozicija, a mi čim međusobno komuniciramo kao na ovaj način, mi smo već odneli jednu malu ili veliku pobedu, jer je cilj naših neprijatelja, a to su oni koji nadziru ove medije i tvrde da su slobodni, a oni nisu slobodni. Probajte neku od ovih tema, uopšte da raspravite, da ima suprotnog mišljenja, nema, i oni će reći da su to demokratski ovaj mediji, onda će vam biti jasno da pokrovitelji tih medija, to su Angloamerikanci, atlantističke snage, da ne žele nama dobro. Ali dakle, šta mi možemo koristiti ovaj zračak slobodnih medija da međusobno u komunikaciji jedan i drugo i predložimo? Dakle, zvezda Severnjača je da ne smije da se otuđi potpuno Kosovo i Metohije. Bi to bio veleizdajnički potez koji bi na izvolite bagatelisao sve principe srpskog naroda, šta bi o nama mislili drugi narodi, šta bi o nama mislila pokoljenja, jer nemojte zaboraviti, Kraljevina Jugoslavija nije potpisala kapitulaciju 17. aprila, jednostavno vrhovna komanda je napustila zemlju, kralj, vlada, a jedan oficir nižeg sektora, jedan brigadni general, mislim da se zvao Kalafatović, je bio jedan je bio Bodin. Da su oni u stvari potpisali samo jednu vrstu primirja, ali da kapitulacija je sporazum između dve zemlje, kako je na primjer potpisao maršal Petain sa nemačkim Rajhom, da to nije potpisano. Jednostavno, mi smo okupirani, zemlja je rasparčana, vlada je nastavila da funkcioniše, ona nije priznala kapitulaciju, a ministar vojni te vlade je rukovodio vojskom otadžbini, koji je bio pukovnik, a posle toga general brigadni, a posle toga armijski Draža Mihajlović. Prema tome, vojske mornarice i vazduhoplovstva, prema tome, ni monarh nije priznao kapitulaciju. Mi nismo kapitulirali. I u ovom smislu je veoma značajno da se ne sme taj čin desiti. Dakle, šta god sada gledamo, evo, nisam rekao preveliku mudrost, ali je to vrlo važan pokazatelj. Šta god da se dešava, vi gledajte aktere. Pošto mi ne možemo znati, jedni tvrde da Đilas prima pare od ovoga, drugi da radi za CIA, za BIA, za ovoga, za onoga, onda kleveću Obradovića, a mi ne možemo sve to znati. Ali možemo znati kad se neko od njih zalaže po ovom važnom pitanju. Jedini od političara visokih
ja bih rekao pre svega rastom, on nema neke druge, sad sam se malo našalio, možda nije korektno šala sa moje strane, ali sa diktatorima nekad treba napraviti šalu. Dakle, Vučić je jedini od tih visokih političara, mislim, koji je na položaju, koji se otvoreno lobira i zalaže za taj pravno obavezujući sporazum, takozvano razgraničenje, što bi za nas bilo kapitulacija neviđenih razmera. On to i ne krije i to je sramota po sebi. Da li on glumi pred svojim zapadnim mentorima, a ne želi da potpiše, ili on to zaista želi, to je sad jedno drugo pitanje i mislim da se tim pitanjem trebaju baviti pravosudni organi kada budu određivali krivicu njega i njegovih saučesnika, a svakako sud istorije će ga stići. Ako bude srpskog naroda, a sigurni smo da će ga biti u nekom obliku, naš je cilj da ga bude što boljem obliku. E sada, ako gledamo druge političke aktere, Savez za Srbiju podržava integritet Srbije po pitanju Kosova i Metohije i protivi se tom činu, dokaz 30 tačaka. Boško Obradović u svom izlaganju je lepo rekao, mi u onome po čemu se razlikujemo, razlikujemo se, ti 30 tačaka nas spaja. Pošto je to izuzetno važna tema, mislim da ovde prostora za prevelike kalkulacije nema. Ako Savez za Srbiju javno izlazi sa takvim programom, a režim javno izlazi, odnosno Vučić, koji je sve i sve, predsednik mesne zajednice, predsednik Republike, predsednik vlade, kontrolor svih službi bezbednosti, načelnik generalštaba, uopšte se ne šalim, zaista je tako. A neko će moći možda jednog dana da proceni koliko tu ima kršenja ustava. Za mnogo manje kazne prvog u mesecu Bus naplaćuje kazne ili izvršitelje i tako dalje, ali to su druge teme ili deo istih tema i naše svakodnevice, a to je sve negde povezano zašto je to tako. Dakle, jednostavno mislim da je Savez za Srbiju iz tog razloga daleko bolje. Evo sad, kada je gostovao u mojoj emisiji, gost nedelje, gostovao je šarmantna Marija, poslanik, Janjušević, poslanik Dveri, na mom Facebook nalogu nekoliko mojih prijatelja, a ja sam demokrata, neću da brišem komentare, je potrčalo da kaže da su oni valjda Dveri izdajnici kao režim i da su kao se nešto dogovorili sa Metjom Palmerom. A dokaz im je izjava predsednika Slobodnih građana, ovoga glumca Trifunovića. I Boško Obradović i ja nisam portparol, ali povezujem ovih 25 minuta stvari, jer u blokiranim medijima nema prostora za povezivanje stvari, posebno ne oni koji odgovaraju i opoziciji, a ja se trudim da budem korektan. Jednostavno je rekao da tamo gde je bio Trifunović, on nije bio. Dakle, da Trifunović nije bio na sastancima koji su oni imali iz Saveza za Srbiju, sa predstavnicima i Rusije, i Amerike, i Nemačke, i Britanije, i Kine, i drugih sila, imali su razgovore sa svim tim diplomatama. Tako da, očigledno, on govori o susretu gde on bio. To je odgovor Boška Obradovića. A čak i da su svi bili zajedno, taj Matthew Palmer nije komandant Dverima, nije komandant svim političkim subjektima u zemlji, a posebno ne celom Savezu za Srbiju. Prema tome, sada neko na osnovu izjave Sergeja Trifunovića, koji je rekao da je bio genocid u Srebrenici, a koliko ja vidim, ljudi iz Dveri to se suprotstavljaju, ne možemo ih poistovetiti. U ostalom, crno-beli način razmišljanja je sklon autoritarnim režimima. Dakle, režim preko svojih eksponenata, ne bih ovde želeo svoje poštovane Facebook prijatelje u to da mešam, a možda će vreme pokazati drugačije, da neki od njih to zaista rade neslučajno, ali nema veze, ja sam tolerantan, pa sam odmah napisao svoje mišljenje, da mislim da je poslanica Dveri vrlo lepo dala intervju i da mislim da se pošteno bori za interese građana Srbije, koliko ja mogu da vidim. To naravno ne znači da neko ne bi brkao da ja lobiram za Savez za Srbiju. Ja se ovde nalazim u poziciji čoveka koji je neko stručno lice, bavim se političkim naukama i kao čovek, građanin ove zemlje i kao patriota pokušavam da vidim negde manje zlo i da vidim negde izlaz. I u tom smislu
insistiram da je Savez za Srbiju bolji od režima po ovome pitanju, a verovatno i po drugim pitanjima. Ali ostajem pri tome da bi bilo izuzetno dobro ako bi se nezavisno od Saveza za Srbiju, dakle od postojećih političkih organizacija i nekih drugih, kao što su, ne znam, Demokratska stranka Srbije, Šapić, Glišićev pokret i da ne nabrajam dalje, stvorila organizacija od novih ljudi koji nisu bili u politici, koji nisu kompromitovani, jer čak i da je Savez za Srbiju, a ja ne znam, do kraja pošten, a mi to ne znamo, onaj deo koji je bio na vlasti, a to su žuti, je prilično kompromitovan neuspešnim vršenjem vlasti i ozbiljno se sumnja da su neki od njih ostali u linku sa tim nenaklonjenim silama. U ostalom svedočenja Obrena Joksimovića, jednog od retkih ministara u dosovskoj vladi, koji je kritikovao tu vladu i javno tada i sada, on svedoči da je Srbija faktički od tada gotovo pod okupacijom i u tom periodu kad je on bio ministar, a i da su Amerikanci se ponašali prema našim, odnosno tim političarima koji su bili na vlasti, kao prema nekog ko je roblje. Da su ih maltretirali u Americi, vikali na njih, ispričao je jedan slučaj da su jednoga gospodina, koga neću imenovati jer je pokojni iz DOS-a, vukli za kravatu kada je bukvalno u Vašingtonu, kada je se usprotivio oko nekih ustupaka, oko nekih naših arhiva u odnosu na američke službe. I da su se odnosili prema vlastodržcima iz DOS-a kao otprilike prema nekoj marionetskoj nižerazrednoj zemlji koja nema nikakav integritet. Da ne pričamo o njegovim i nekim drugim svedočenjima da predstavnici stranih službi su ušli u naš generalštab, službe bezbednosti, vrh sistema bezbednosti policije i da tamo imaju svoje savjetnike i da gotovo izdaju naređenja. Sam sam prisustvovao tribini gde je i učestvovao na njoj prošle godine gde je bio Davinić, ministar vojni, koji je tvrdio da kad je postao ministar, a nasledio je ministarstvo vojno od Borisa Tadića, koji je tu bio ministar, da su već bilo uključeno više visokih oficira Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i NATO-a, koji su vršili nadzor nad radom generalštaba Savezne Republike Jugoslavije. A pošto se za vrijeme njegovog mandata raspala Srbija i Crna Gora, u čemu njegova stranka i Dinkić imaju velikog udela, onda samo Srbija. Kada se sve to ima u obzir, ozbiljno je pretpostaviti da je ovo zemlja sa vrlo suženim suverenitetom. Da ljudi na vlasti su jedna vrsta biciklista. Puzu i klanjaju se kolonizatoru. Joksimović je tvrdio da je samo Koštunica zadržao deo digniteta i forme dostojanstva u tim razgovorima i zato je bio napadan. Ali da je čak i on odmah pustio one Albance teroriste sa forom iz zatvora i kad ga je on kao jedan od ministara u vladi zaprepašćeno pitao zašto je to uradio, on je rekao pa Amerikanci me pritiskaju danonoćno za sve i svašta, ajde da im ovo uradim. Dakle, postoje indicije kada analizirate od analize lekar kad radi detektiv, inspektor, vrši analizu, ako je ovo jedan sistem, a imamo svedočenje ministara iz tog sistema. Evo ja sam naveo dvojicu. Ministra vojnog i ministra zdravlja. Šta će vam više? I koji tvrde o elementima sužavanja suvereniteta do nivoa kolonije i protektorata. Zašto bi nam Vučićev režim sa Batom Gašićem, Zoranom Mihajlović, premijerkom Anom Brnabić, ministrom policije Nebojšom Stefanovićem delovao suprotno? Ja bih podržao, iskreno da kažem, bez obzira na mnoge priče, klevete, pa možda negde ima i dokaza o Bošku Obradoviću, da imam simpatije za njegovo držanje i da sam sa zadovoljstvom gledao njegove posljednje nastupe gde je uzeo slučaj Nebojše Stefanovića i njegovih diploma. Argumenti koje iznosi Obradović su vrlo uverljivi i oni opravdano dovode u pitanje
validnost diplome, dakle ne samo doktorata za koji se sumnja da je plagijat, već i on postavlja pitanje, ako on nema dovoljno jake argumente, zašto se ministar Stefanović ne obrati i demantuje to i čak tuži Obradovića za klevetu, iznošenje insinuacije. Već ovo izaziva ozbiljne sumnje. Da je 1054 osobe dobilo diplome, od koje dobar deo potiču iz SPS-a i SNS-a, na isti način u ovom slučaju, preko firme iz Velike Britanije, koja, proverili su u APR-u, nema delatnost obrazovanja. U tom smislu, mislim da, pošto ulazimo u jesen, mogli bi da zaključimo, dolazimo sa jednom vladom koja se verovatno ne razlikuje sa ovim likovima više od ovih vlada koje su se našle u poluprotektoratskom odnosu, u odnosu na nama nenaklonjene centre moći. Dono je da vidimo ko drži televizije i da bivši general i šef CIA Petreus kontroliše čitav lanac SBB-a. Da li od čitave planete baš bivši šef CIA morao da dođe u nevažnu kao Srbiju, što žele da nas uvere mnogi propagatori NATO-a i Amerike koji se masovno pojavljuju u medijima, da smo mi totalno nevažni i da oni imaju preča posla, pa je od tolike planete šef CIA bivši došao baš kod nas da pokupuje najvažnije medije i da ih i dalje grabi. Da Vučić koji ono malo medija davi, da mu daju pohvale da je demokrata, iako je to vidljivo da nije. Da novi ambasador Sjedinjenih Američkih Država prvo što je izjavio, a ja sam ga kritikovao u vezi toga u prelistavanju štampe, možete vidjeti medijska kuća u centru sa Dejanom Zlatanovićem, prvo što je izjavio, rekao je da pozdravlja uspešnu ekonomiju koju vodi režim Aleksandra Vučića i Ane Brnabić. Ako znamo poražavajuće podatke o stanju naše, odnosno ekonomije na teritoriji Srbije, onda je ta izjava u najmanju ruku sarkastična. I ona bi mogla da kaže da je inače profesionalni obaveštajac, visoki američki diplomata, ili nije dobro obavešten, ili da upravo njemu i njegovoj zemlji odgovara taka devastacija naše ekonomije. Kada sam postavio to pitanje, bio sam u emisiji sa doktorom Reljićem i profesorom Komazecom pre 5 godina, na emisiji Istina na Kopernikusu, prekinuta je emisija, dakle ja sam postavio pitanje da li, ako Amerika hvali koncept ekonomije u Srbiji, znači da je on dobar, a da ga naši katastrofalno primenjuju pa daje katastrofalne rezultate, ili je zapravo cilj devastacija Srbije. I tada je došlo do reklama i to je bila repriza, nikada nije emitovana te 2-3 minute, ali je Metanoja to snimio i to ima nekih 170.000 pregleda na internetu, možete vidjeti dan danas. Dakle, da rezimiramo, korisni su ovi naši 25 minuta. Šta bi bilo kad bi ih imali po sat vremena svaki dan na jakim frekvencijama? Možda će i ovaj medij obrnuto, iako ima skromna tehnicistička mogućnost, ovo snimamo u mojoj sobi sa opremom koju nam je pozajmili naši prijatelji iz Skandinavije, srpske dijaspore, da koristimo, postati toliko moćan medij da će sve više ljudi ga gledati. Ili su to već Balkan Info, Helmcast, Srbin Info u centru, Tesla Vizija, Srpska priča, TV Slavija već postali. Do sljedećeg viđenja.